Ali Mehmed Paša Sokolović je u jednom momentu spasio hrišćanstvo, zato što je njegov brat postavio svog brata da vodi pravoslavnu crkvu. Ma naravno, sve to ja znam. Znači, i nisu svi, zašto? Jer majka Mehmeda Paše Sokolovića je bila pravoslavka. I 500 godina naše istorije je to. Jest. I on nije hteo da bude protiv nas. I sad, pazi, imaš, izvini što te prekidam, sad da ti kažeš da je nama, a jeste nama dominantan gen u krvi danas, turski gen, kao što je Hrvatima srpski gen, to bi napravilo, ali to je činjenica. Ali ja to svima kažem da smo 500 godina bili po Turcima. A tako je. I šta sad? Otkud ja znam moja čukun baba, da li su, ne znam. Mislim, ne volim da pričam o tome. Ali niko ne zna šta se dešavalo u to vreme kad smo mi bili po Turcima. Bitno je preživeti i živeti. I drugo, da je bilo toliko loše, ne bi izdržali 500 godina. Ali postoje... Znaš, imaš ona rečenica, putevi će se ovi zažele Turaka, ali Turaka više biti neće. Nije da ni tako loše bilo. Da se razumemo. Samo znam da je Mehmed Paša Sokolović održao pravoslavlje. Tako je. I bio zaslužan i da zato ga veličaju svi pisci. Kao najboljih Turčina, koji je imao dobro srce. I farmerke si izgubio. U čast svoje majci je podigao tu crkvu.